Ja sam Viktorija Ćosić. Svaki put, u svakoj epizodi, se radujem našem novom gostu. Tragači uspomena ponovo ovde i ponovo sa vama. Pre par decenija desilo se jedno čudo. Tu negde u Beogradu na Zvezdari rodi se devojčica koja nosi dušu džez pevačice i jedan božanski glas. I eto mi sad imamo privilegiju da uživamo u tome. Sa nama Bojana Stamenov. Dobro nam došla. Bolje vas našla i hvala na pozivu. Jako, jako sam srećna zato što sediš ovde sa nama i razgovaraš. I mislim da je to prava stvar. Imamo mi o mnogo čemu lepom razgovarati. Hvala, meni je jako prijatno, moram da priznam da sam se baš onako opustila, jer eto, malo smo pre samog početka snimanja imale prilike da popričamo, tako da sve karte možemo na sto, što se mene tiče. Samo ćemo govoriti o lepim stvarima. Evo, ja ću odmah pokrenuti lepu temu, a tema je porodica. Rođena si u Beogradu na Zvezdari, u velikoj porodici, sa privilegijom da u kući budu sve generacije, da su tu i deca, i roditelji, i baka, i onako, deka, sve. I deka. To nije uobičajeni slučaj sada. Mislim, često su porodice razdvojene, ne živi se više na taj način, ali mislim da je to neki model koji daje čoveku punoću i neku sreću u životu. Pa, slažem se. Sada je to retkost jer mladi ljudi biraju što je dobro, treba kada se upuste u bračne vode i šta ja znam, i u neki mladi život pre tih bračnih voda. Treba da okuse taj samostalan život, ali ja sam imala tu neku situaciju u kući da smo mi od uvek rasli zajedno, živjeli zajedno, radili zajedno, čak i kada su neki raspusti školski bili, uvek je bilo nekih organizacija da se tu, nema tu nekog, deca se igraju, ide se, planira se more, ne, uvek nešto da se radi. I možda u nekim trenucima mog detinjstva mi je to bilo onako, kao sve moje drugarice, ne znam, idu na more, vamo tamo, a ja sad kao nešto, imam neke akcije s porodicom uvijek. Međutim, iz ovog ugla sada jako sam zahvalna na tome. Imala sam sreću da moj deka pokojni sada je bio učitelj, tatin tata, i vaspitanje to osnovno u kući je bilo vrlo onako, podrazumevalo se da se zna, da se kaže prolazniku na ulici, nema veze što smo mi u kraju, nema veze što ja ne poznajem osobu, ali kada prođeš pored neku, dobar dan, dobar dan. Za vrata, ako neko pridrži od prodavnici ili šta god, da se kaže hvala, pardon, izvinite, nešto, nešto. Danas sve manje i manje ima takvih stvari. Od tih nekih osnovnih stvari do toga kako se hijerarhijski, ajde da kažemo, poštuju članovi porodice. Tako da, sada iz ovog nekog ugla jako sam zahvalna na takvom detinjstvu. Možda mi u par navrata je bilo onako kao je dosadno, ali sada vidim kako mladi funkcionišu, mladi, mislim na decu koja su već na kraju osnovne škole, početak srednje. Roditelji, nažalost, tih generacija nisu krivi, nemaju vremena, verovatno, ali sada već smatram da ni to nije izgovor za vaspitavanje dece. Mora se voditi o tome računa, neki postulati moraju da postoje. A kod mene su bili takvi kakvi su, od dede koji je učitelj do tata koji je bio roker, pobunjenik, kog je deda često umeo da kaže, to je Dragičin sin. To nije moje dete. On je čovjek učitelj, a tata je onako duga kosa, kožne jakne, farmerke, gitarijade, svašta nešto. Mislim, i te fotografije iz njegove mladosti, to ono, brkovi ulika, neka crna kosa. Ma svašta nešto, a deda učitelj. Ja kažem, dobro, eto, sad se obrnula situacija. Sad sam ja, tata, tvoj rebel, što bi rekli Amerikanci. Sad ja imam neki kontru neku, što viče, moj tata, kako udaraš mi sine kontru? Rekao, pa to tako ide generacijski kod nas u kući. Ti si udarao kontru svom tati? Naravno. Sad ja tebi, tako? Ja neću, recimo, ne znam, da sviram gitaru, ja hoću da budem pevačica. Sad mi je to tako došlo,
a onda se krišom nekad uhvatim ipak i za gitaru. Tako da, ma kod nas je show program u kući. Lepo, lepo. Velika porodica, puno sreće i puno smeha. To je prava, verovatno pravi model za sreću. Mm. Mislim da većina gledalaca zna tvoju početnu priču, ono da si ti prvi put nastupila na Vašaru. Mm-hmm. Vrlo zanimljivo i zaista onako živopisno. I to da je tvoj tata se slučajno našao u situaciji da bude... Da, on je video da se okuplja publika, ljudi oko Ringišpila, jer uvek, mislim, sasvim slučajno, mi se nikad nismo tim poslom bavili, ne znam, ali eto, sticajem okolnosti da sad opet ne pričamo o tome, dobijemo taj mali Ringišpil u nekoj kompenzaciji i tata tako mora da stoji ispod Ringišpila ozvučenje. Jer na Vašarima ljudi, ko ljudi, to je puno šarenila i svega, nekad ne paze, sad Ringišpil kako se vrti, nekog da udari korpa ili dete, nije zgodno. I sad ispod Ringišpila uvek stoji neko ozvučenje, molim vas udaljite se od Ringišpila, molim vas malo dalje, I kad ne priča, on pusti neku muziku, uglavnom su to bile neke folk, turbo folk, šta se tad pojavljivalo od tih 90-ih. Ja, koja sam znala te dugmiće, sve je to tata odmah naučio, šta je gde, šta je za pojačavanje, šta je za smanjivanje. Ja dođem lepo, malo smanjim muziku, malo pojačam mikrofon. Još ako mama pođe s nama nekad kad ima vremena, orobim joj neseser sa šminkom. Ja se naravno doteram u svom stilu, kako god to izgledalo. Volela bi da mogu, nijem vreme povedim šta sam tad uradila. Pustim kosu, izađem i ja počnem da pevam. I tata primeti da se okuplja neka masa oko Ringišpila. Ja vidim, ljudi stoje. Ja da se okrenem, da uzmem mikrofon, da kažem, da se pomere. Kad ja vidim, ona stoji, ona nastupa, ona ima svoj džir. I tako je nekako, jer sam ja tada, kad se vratim malo u prošlost, sad će ovo možda zvuči s moje strane, onako malo pretenciozno, ali prijela mi je ta pažnja. Volala sam uvek aplauz, volala sam da budem u centru pažnje, neću da lažem, ali sam najviše od svega volala da pevam. I sad to što mene ljudi gledaju ili slušaju, to je tim trenucima bilo manje važno, ali to je bila moja radost pevanja. Da. Da li sam srećna, da li sam tužna i kasnije kroz život i u najtežim trenucima na svetu koje sam do sad mogla da iskusim, ja sam pevala. Srećna planeta je pevanje. Da, srećna planeta je pevanje, bravo. Da, odlično. Moja srećna planeta je pevanje. Definitivno, otkrili smo šta otkrili je to. Otkrili smo, bravo. Ali mi je interesantno, mi je to, zbog svega toga, zbog tog Ringišpila, si ti provodila vreme na Vašaru i uživela taj život. U Srbiji zaista postoje veliki broj Vašara. Tradicija. Da tradicija. Šta ti je najlepše bilo na Vašaru i koji Vašar ti je najlepši? Najlepši Vašari su se dešavali po manjim selima u Srbiji. To su, ne znam, Azanja, ta manja mesta. Ne mogu da se setim imena, bila sam mala. Ali ta manja mesta po Šumadiji, jer uglavnom se sve dešava u crkvenoj porti. I sad tu je preko dana, je tu crkva i ljudi koji dolaze sad preko dana manje rade radnje. Ali ja koja sam Kizina mala i koju svi cirkuzanti, jer to u karavanu se uvek putuje, znaju ko sam i šta sam, ja onda tako negde dođem i ja imam tu privilegiju da negde ako mi se sad vrti na nekoj od vrteški ili se vozi negde ili ako neko dođe i hoće da se vozi, ja onda priđem jer mogu i ja kad već pale radnju za nekoga. I onda je to bilo interesantno jer je ta crkvena porta koja odjednom preko dana je tako lepa i smirena i svi smo u nekom smiru i onda uveče odjednom to sve zasija, bukne, šarenilo svetla, sitničari koji prodaju od igle do lokomotive, onda tih plastičnih igračaka ludila. Meni je uvek bilo jako zanimljivo kad se na Vašarima dese bombonđije koji prodaju te lilihipe, liciderska srca, motanje šećerne vune, to mi je onako to šarenilo. Znam da sam od uvek tu šećernu vunu kad god je kupim ili dobijem, ja je čak i ne pojedem, to je meni preslatko bilo, ali to je tako bilo interesantno da se to nešto se topi, nemam pojma. To neko šarenilo, najviše pamtim to kako iz jedne slike preko dana, odjednom noću, ta crkvena porta koja je preko dana, opet kažem tako, smirena i svedena i sve odjednom noću. Wow! Postane karneval. Postane karneval, i baš. I verovatno u tim malim mestima, pretpostavljam, takav jedan događaj. To je njima happening. Da, i oni izlaze. Porodično da, izlaze da. I oblače se za to i to I je mnogo zaista. Mnogo sam upoznala dece na tim putovanjima i na tim Vašarima, jer
dođu, ono, mame dovedu devojčice i onda se s nekom devojčicom ja nešto zbližim i onda one dođu preko dana i tato pa pitaju, evo mi ovde živimo, može ona ako hoće da dođe da se igra sa njom, nemojte ništa da se brinete i kod nas može i da ruče i to sad naravno mi smo uvek imali kamp kućicu, uvek ti imaš sve uslove za tako neki život, ali je meni bilo interesantno jer ja sam devojčica sama, ono sa mamom, tatom ili samo sa tatom sam putovala i onda bude interesantno preko dana, eto idem s drugaricom da se igram. A je ostalo neko drugarstvo, je li se nastavljalo, ono, jeste pisale pisma? Pisale smo, ako ostanemo po, ne znam, 3-4 dana se negde tako ostajale, onda napišu mi, nacrtaju mi nešto, neko pismo i dalje negde to čuvam. Nažalost, tih devojčica se slabo sećam, možda se one mene sećaju, ako me se sećaju, eto, pozdravljam ih ovim putem, obeležila su mi detinjstvo, ali to je sve bilo onako kratkotrajno, kratko, ali jako, jako detinje i slatko. Tako da, lepe uspomene sve, svakako. Negde čak i čuvam crtež, pošto Ringišpil, znate da se ruši onaj paja, kako da, zove. Da. E sad, to ne mora po pravilu da bude paja. To je neka gumena igračka. U našem slučaju je bio šilja. Aha, divno. I onda mi je jedna devojčica baš nacrtala pravog šilju i negde dan danas čuvam taj crtež. Divne, divne uspomene. Divna. Pročitala sam inače da to čuvanje sitnica, uspomena, da je to tebi jako bitno. Volim, da. Čak su moji bliski prijatelji, drugarice moje uvek u fazonu, jo Bojana, šta ti čuvaš, šta ti imaš kao kod sebe. Ono da sam čuvala, ne znam, bombonu koju smo zadnji dan osnovne škole krećemo, kad već nemamo ni nastavu, ništa, krećem, idem uvek po drugaricu i onda sa njom se spuštamo do škole i ona izlazi kao, evo, dala nam je Ljilja po bombonu i ja sam tu bombonu kao, a, ovo je bombona koju će pozdraviti. I kao sačuvala sam je, mislim da sam do skoro negdje imala tu bombonu, ali sam onda bila, odustala sam. Nekih stvari treba se rešiti, ali neke stvari treba i čuvati. Volim jako uspomene. Najdraža do sada uspomena koju imam se desila kad sam išla na Euroviziju. Nisam znala, zvali su me iz osnovne škole u kojoj je deka moj radio i penziju dočekao u kraju. Zvali su me njihov đački, kako se to zove, parlament. Parlament, jeste. Jeste. Da, hteli bi da vam samo požele sreću, srećan put, par đaka, neki kao poklončić da vam daju to za srećan put. Da. Ja kažem da, ali ja putujem u jedan, moram da sam na aerodromu, molim vas, kao samo na 5 minuta svratite osnovnu školu. Ja bukvalno krećem za Beč. Ja ide kao da prođem pored osnovne škole na 5 minuta i ja kako smo iza ćoška zašli osnovna škola koja je velika. Cijela škola, svi đaci, nastavnici, svo osoblje, svi su izašli napolje i tako su me dočekali jednim aplauzom. Ja sam dobila i cveće, nešto svašta. Oni su mene bukvalno razbucali, a ja našminkana, jer su mi javili da na aerodromu čekaju da dam neku izjavu. Iako ja ne mogu sebi da dođem, rekao je ovo da je moj deda ovo doživeo da vidi. I dobila sam jednu veliku kartonsku kutiju, prepunu čestitki, jer su svi pravili od prvog do osmog razreda, već ko je hteo, ali prvaci, Bojana, želimo vam kad porastete da budete najbolja pevačica na svetu. I tako to, ja sam počela to da čitam, da sam rekla, ja ovo ne mogu, moram kad se vratim u kući. Tako da je to jedno najdraže uspomene koje imam, ta jedna kartonska kutija koja je prepuna prelepih, klinci su pravili sami, dobili prepuna su zadatak. Prepuna dobre volje i ljubavi. Da, pa ne, prepuna, kutija tom... prepuna ljubavi, stvarno. Baš tako. To mi je jedno od najdražih uspomena koje čuvam, naravno, pored svih drugih uspomenica, ali to je onako nekako kad baš nešto, onda otvorim tu kutiju, nekako malo, pomalo mi bude i tužno, ali sam jako srećna. Ta deca su sad već, neki su i završili osnovnu školu i hvala im na podršci. Tara je naše more, jezera Perućac i Zaovine. Reka Drina i Tara su raskošni darovi prirode Srbije. Krenite u osvajanje najlepše planine i dva bisera u Cepterovom lancu luksuznih hotela. Hotel Drina Bajna Bašta i Vila Drina Perućac. Jednostavno svetski. Nekako javnost je videla kroz takmičenje Ja imam talent, tada je prvi put sagledan i ljudi su uspeli da čuju tvoj glas i uopšte to da vide. U poslednje vreme vrlo česti su slučajevi tih različitih takmičenja, pa i takmičenja jako mlade dece. Jako
Kakav je tvoj stav o tome? Da li misliš da deca mogu da se nose sa tim u tom uzrastu i da li je to dobro ili baš i nije? Pa, znate kako, neke od najvećih svetskih zvezda su počele tako, ali nisu sva deca krojena za tako nešto. Iz mog nekog iskustva, ja sam jednom prilikom imala tu čast da budem deo žirija, gde sam, nažalost, rasplakala dete jer sam vrlo onako smireno i iskreno rekla: Mila, ne mogu da te pustim dalje jer ti si divno otpevala, ali ta pesma nije za tebe. I onda sam joj objasnila zašto je to tako i kad sam objasnila i kad sam sela s njom, izašla sam na binu i rekla: ajmo sad ti ja zajedno isto ovu pesmu pred svom ovom publikom da otpevamo, odnosno ja ću da ti je pevam, a ti ćeš da pogledaš, jer ta pesma ne može da se peva s takvim osmehom na licu, bolje da si odabrala nešto drugačije. Ja sam bila realna, iskrena, trudila sam se da budem i nežna, ali sam tada rekla: ja više ovo ne želim da radim, jer posle sam mi naravno rekla: niko nema pravo da tebi, detetu malom, ruši tvoje snove i da ti kaže da li radiš nešto ovako ili onako. Jer svi mi, pa čak i ja, niko nije savršen, nisam za to da tako rano deca da kao neki vid zabave. Da kao kad smo mi odrastali, kao tobogan muzički ili nešto. Neko školska pojavi... takmičenja, priredbe. Tako je. Ali ovo sada, živimo u takvom vremenu da je malo zbog tih društvenih mreža i svega uzelo maha. Da, na zapadu je druga priča. Roditelji to kažu: da li u Americi, Kristina Aguilera, Britney Spears, ona, da, Britney Spears je mnogo godina kasnije žena, maltene pred celom javnošću imala nervni slom. To ostavlja određene posljedice i tragove. Da bi takvo dete gajio, ti moraš da budeš vrlo jedan fokusiran roditelj na to da ti i edukuješ privatno to dete i da vodiš računa. Znači, mora sve da bude posvećeno maksimalno, pa čak i tada to nije garant da će to dete jednog dana biti u potpunosti osposobljeno stabilna za osoba. Društvo. Možda će biti svetska zvezda, recimo Celine Dion isto od malih nogu bila, vrlo forsirana, Beyoncé isto, pa su opstale, ali... nije svako krojen za to. Ovo je mala sredina kod nas i ne slažem se sa tim dečijim takmičenjima tog kalibra da se ta deca toliko rabe. Da. Mislim da to nije dobro. Nije dobro zašto? Zato što to dete će večeras biti na TV-u, sutra će otići u svoju osnovnu školu. Stvara se... ti detinji odnosi su vrlo, vrlo škakljivi, iskreni, deca tu se stvaraju... I umaju da budu surovi. Surovi vrlo i prisustvovala sam par puta gde nije lako ni tom detetu koja je zvezda, ajde da tako to, niti je lako toj deci koja, oni bi svi nešto da se druže, dok drugi, onako kako to mladi kažu, hejtuju. I tom detetu, to dete samo u jednom trenutku koliko god je ono super pozitivno, ima fenomenalnu pažnju, je vrlo nesnađeno. Tu roditelj mora da bude mnogo jaka ličnost i mnogo strpljiv i mnogo posvećen tom detetu da bi to dete normalno raslo. Opet kažem, ima dece koja se rode da su stvarno mnogo jaka pa opstanu, a ima dece koja to ne mogu. Opet neka ta takmičenja ostave za od 15 godina plus, a do kraja neke osnovne škole, školska takmičenja, pojavljivanja na školskim priredbama, da se vidi gde smo, šta smo, to je skroz u redu. Da dobiju aplauz, tako, taj koji, tako, onaj ko želi to da radi, želi tako, od detinjstva. I da drugari ga stvarno podržavaju u okviru svoje škole ili nečega, ali ovo na TV ekranima tako rano, to je zabava za široke narodne mase koje ja nešto ne bih. Ja bih možda bila žiri od 15 godinica pa nadalje, tad već možemo malo da rezonujemo, ali do tih godina... pustite decu da budu deca. Baš tako, da. Baš tako. Ti si nekako i svojom izborom muzike, svojim glasom, svojom pojavom drugačija. I često si govorila da si nailazila na tu prepreku, ono kao šta ćemo s njom ovakvom, ona ovo peva, ona ovako, gde ćemo da je smestimo. Da. Ali ti svojim stavom jako se boriš za pravo biti drugačiji. I tvoj nastup na Euroviziji i kasnije događaje yes. koji su bili. Ja smatram da je to jako dobro i da svako treba tako nešto da radi. Borimo se za svoja prava i za prava svih drugih. Opet potiče iz porodice. Jer meni moja porodica nikad nije dala do znanja, sad da pričam otvoreno, deca su surova i onda ti dođe i kaže: debela, jer fakat je da sam gojazna. Meni to nikad nije pogađalo.
jer da me pogađalo možda bi pala ja u neku depresiju ili bi išla neki dijet ili ne znam ja šta. Kod mene u porodici, naravno, ne podržavaju to, ali prosto nikad nije to bio, ne znam, neki problem da ja imam haljinu kakvu hoću ili da imam neku svoju kreaciju. Sve u kući, ono, i mama i baka i tetka. Baka je završila šnajderski zanat. I ja kažem da je sreće da možeš sada da naučiš mlade ove devojke kako se šije, zato što tako se više ne uči. A mama je isto od nje učila i svi u kući šiju. I onda ja nikada, ni sestre ni ja nismo imale tu prepreku da ako nešto nam se hoće neki modni frik da to napravimo. Specifičnost. Tako je. I onda ja nisam imala problem sa tim nekim stvarima da ja izgledam kako ja izgledam i ja furam neki svoj fazon. Bitnije je bilo da smo dobri đaci, da ne znam, eto ja sam išla u muzičku školu, da i tu budem dobra i da tata je forsirao bluz muziku i da imali smo sestre i ja bluz sastav, da imamo probe kad smo kući da radimo. Izgled kao takav, nije se tu pravilo preterano pitanje oko izgleda, koliko oko zdravlja, naravno, uvek. I to je bilo dobro, pusti je, zaljubit će se pa će da smrša, pa ne znam šta će da se desi, pa pašće nebo pa će da smrša. Međutim, ja sam... Doće teretana pa će da smrša, da. Međutim, ispostavlja se da ja nikad sebi nisam smetala ovakva. I često išla sam i kod nutricionista u nekom trenutku i svašta nešto jesam probala, pre svega zbog zdravlja. I onda kad krenem da pričam sa nekim o tome, uvek je bilo, jao Bojana, pa kako vi pričate o tome? Pa vi volite, dakle, pa vi nikada nećete smršati. Čak kad ti doktor kaže, pa vi nećete, vi ćete jako teško smršati, kao, zato što vi nemate problem sa svojim izgledom. I iz samog svega toga proističe to da uvek sam imala neku viziju sebe, opet umetnost, muzika. Ja sam volila da nosim i određene haljine i meni je taj afro uvek bio interesantan i to kako te crnkinje to nose sa tim velikim kosama, turbanima i šta ja znam. I negde ceo život sam htjela da budem crnkinja, ne znam šta kažem. Patim što nemam, ako ništa drugo, barem kosu kao one. I taj styling i sve to se dešavalo iz praktičnih razloga je nastala recimo ta punđa i taj turban, jer na nastupima klubskim uveče zadimljeno, vruće, sa puštenom kosom, ne ide to se, kako bi mi žene rekli, skljoka i to više nije to kako smo mi zamislile. I onda ja to lepo, ajmo da utegnemo i ja sam onda mirna. Da. Tako da je punđa nastala iz nekih praktičnih razloga, onda se ispostavilo kao, ovo nije loše. I onda te neke šljokice, pa ne znam, šarenilo, ja volim boje što se da videti, da to ima neku šaru, da to ima neku boju. Moja jedna drugarica kaže, jao kako jedva čekam u nešto crno da te obučem. Rekao, ne može, ako će crno, onda moramo da imamo neki detalj, neki cvetčinu neku ili nešto. Ne, samo crno. Tako da, nekako je to... Uz to moje odrastanje i u muzici i u svemu tome i styling se dešavao i cela ta priča. Mnogo žena mi dan danas i na društvenim mrežama i svuda piše, Bojana, gde se oblačite, gde kupujete haljine, a kako vi to lepo nosite. To stvari u stavu, jer kad sam malo odrasla i kada sam upoznala neke buce, sticajem okolnosti, u nekim, nažalost, nezgodnim prilikama, bili smo na isto mesto u isto vreme, shvatila sam da ljudi koji su gojazni su i pomalo introvertni i stidljivi, jako smo osetljivi, a ljudi misle da time što će da nas izbombarduju, to ako je čovek zdrava, debeo, to je nekultura. Čekajte, polako, ajmo polako, ne možemo tako poći, vi ste... mršavi, zgodni i divni, pa ste nekulturni samim time što ste to rekli. Nema veze. Mi smo meki, oprostit ćemo mi to, ali mora polako jer unutra smo svi isti. Svi imamo mi dušu. I svi mi isto umemo i da se zaljubimo i da volimo. Sad što fizičkim izgledom nekome ne odgovaramo ili ovako ili onako, danas ljudi su mnogo površni, moram to da priznam. Ja nemam problem s tim, ali sam videla da mnogo, mnogo ljudi koji, opet kažem, na društvenim mrežama mi pišu, uglavnom su dame u pitanju, stvarno postoji veliki problem. I na neki način sam negde...
tiho onako za sebe, ponosna što sam to što sam, jer na neki način kad mi pišu jo Bojana, vi tako nam znači kao neka vrsta podrške što postojite vi kao takvi. Upravo tako i to je velika stvar. To je stvarno velika stvar, kao jer kad vidimo vi kao nekad nešto što nosite, mi pokazujemo ćemo ovakve haljine, ovako, onako. Čak sam se ja često šala, rekao, ja treba da osnovim neku modnu kolekciju, jer imamo butike po gradu koji su za punije dame i trudnice i to je neka roba iz Turske koja meni apsolutno to jeste za neke starije gospođe i to, ali imamo i mlade punačke dame. I zašto one ne bi bile fenomenalne? Mislim da je ovo odlična ideja i da odavde treba ići dalje. Treba, znači... Ovo smo sada i javno formirali. Možemo napraviti neku varijantu, jer apsolutno ne moraš biti mršav, debe, ovakav ili onakav da bi bio apsolutno glamurozan i fantastičan. Mogu isto tako da kažem da ja, ako se doteram i rešim da te večeri ja se osjećam divno i zračim takvom energijom, ako negde ušetam u prostor, ja samo kažem drugaricama, sad obratite pažnju, svi će se okrenuti. I stvarno ona kaže, kaka si veštica. Rekao, nisam veštica, nego naprosto žene imaju tu moć da zahtevaju pažnju na neki način. Ja tu moć svoju verovatno nesvesno koristim na bini. Vrlo sam introvertna, privatno i stidljiva sam jako ovako i nesnađena kada su u pitanju neki muško-ženski odnosi. Tu sam trapava, bukvalno. Ali stavi me na binu, to je skroz nešto drugo. Onda je to model, znači svakako svaka komunikacija na muško-ženskom nivou sa bine. Pa moram da zamislim da sam na stage-u i onda sam odjednom kao, aha, okej, baš. Onda sam... A ako nisam na stage-u, onda je kao... Onda sam Hollywood. Da. Dobro, sve je to za ljude. Tako da, da, razlika je samo u tom nekom stavu i apsolutno ne treba ih ljude koji imaju bilo kakav... pritom, mnogo ima zgodnih i divnih ljudi koji sebi nalaze milion i jednu manu. I nezadovoljni su. Da, nemojte da tražite sebi mane, ljudi, život je tako kratak kako nas je nečemu ova korona naučila, to je da nas, bukvalno lepa Brena, ma boli me za sve. To će nam biti krilatica. Eto, danas, mislim, ono. Još naravno, je ovako lepo otpevana. Treba voditi račun o zdravlju, ali ljudi, opustite se. I uživajte. Da. Ja znam da se baviš i humanitarnim radom i da ti je to jako bitno. Da. Ambasador sam fonda Podrži život. Taj fond je na neki način jedan od osnivača, Sergej Trifunović je tu, šalim se, ja često s njim prešednik. Kao ambasador promovišemo humanitarne akcije. Nažalost imamo mnogo bolesne dece i tužno je što na taj način moramo da prikupljamo sredstva, ali opet dobro je da ih i na taj način prikupljamo. Mnogo dece je uspelo da se izleči, nažalost, mnogo je dece koje uprkos svim naporima i nisu. Broj telefona humanitarne organizacije Podrži život na koji mogu da pošalju SMS je 5353. Na Instagramu ih možete zapratiti, na Facebooku, bilo gde, pa eto vidjet ćete čime se bavi. To je jedna zaista transparentna humanitarna organizacija, nema nekih tu, to svako može da vidi da je to bukvalno što se skupi, to zaista ide deci i koje je to potrebno. Ja samo bih voljela da nemamo takvih akcija. Bilo bi lepše da ne moramo to ništa da radimo, da su sva deca zdrava. I bilo bi isto tako lepo da određeni programi koji se danas emituju na vrlo gledanim televizijama više promovišu da se glasa za tako nešto i da od glasova za izbacivanje ili ubacivanje nekoga od tih glasova da bolje ti novci idu za te akcije, a oni svakako neki izglasaju to što žele. Favorite jeste, ali dobro, doći ćemo i do toga. Bitno je da radimo i da verujemo u bolje sutra. To je ono što je najvažnije. Ja sam malo primala obećanje od tebe da očekujemo jedan veliki koncert. Pa, eto, sticajem okolnosti smo imali jedan divan nastup u Kombank dvorani gde se ispostavilo da je publika negde željna mene. Pa su došli na ideju da napravimo jedan solistički koncert. Sačekat ćemo vjerojatno neko proleće da se malo smiri. Nadamo se da se još malo smiri ova situacija da bismo mogli da ipak je Kombank dvorana zatvoren prostor.
Ali eto, rodila se ideja da napravim jedan solistički koncert tamo, pa ćemo eto raditi na tome da se to desi, kad se to bude desilo na društvenim mrežama, da i gdje god možda se opet sretnemo, pa ćemo to ovaj, promovisati. Ja se radujem tome. Također. Prvo koncertu prvenstveno, a zajedno ćemo i raditi promociju. Hvala ti mnogo na razgovoru, bilo je Hvala vama i meni je bilo jako lepo. Hvala vam što ste nas pratili. Uživajte u Bojani, uživajte u njenoj muzici i zajedno sa mnom čekajte koncert.